ću iskrenim glumačkim izrazom rekao bih da je zaista bio otkriće u prošloj godini i pravo osveženje. Poverenje da odigra glavnu mušku ulogu zaista je opravdao. Skroman i nenametljiv Miloš Samolov. Nisam, ja sam nekako nikad, iskreno budem, nisam razmišljao o nagradama, ali drago mi je da je prosto film dobro prošao i da su ljudi koji se bave filmom, gledaju film, eto, ovaj film nagradili sa nekoliko značajnih nagrada, tako da mislim da je onako to negde najbitnije. Mislim da je najbitnije da film dobro prođe. A što je mislila, kako je 2009. godina bilo što tiče domaćeg filma? Dosta novih postavljanja smo bili u prilici. Čekaj me! Pa bilo je jako dobrih filmova, nekih lepih iznenađenja. Onako, kako bih rekao, mislim da je dobra godina bila. E sad uvek postoje bolje godine, uvek to tako, ne znam, ja, ali... A da li ćemo imati priliku da gledamo u 2010. u nekom filmskom ostvarenju, da li... Pa nisam jednom filmu igrao ove godine, znači ovo što smo snimili, to je bilo 2008. Ove godine sam uglavnom na televiziji imao dosta snimanja, ali ima nekih najava, pa ko zna, možda izađu u toku sledeće godine. Za najbolju glumicu u 2009. godini bile su Milica Mihajlović, Čekaj me, ja sigurno neću doći, Anica Dobra, Neko me ipak čeka, Mirjana Karanović, Tamo i ovde, Nataša Janić, Cvetić i Georgi Ugovaš Dahu i Dušanka Karanović, Neko me ipak čeka. A nagradu je dobila Mirjana Karanović za... Hvala vam i da kažem, jako mi se sviđa ovo što ako nije glamorozno, nekako osjećam kao da smo nekako svi zainteresovani oko jedne stvari, da nemamo nikakve druge ciljeve, nego da u ovoj našoj zemlji koja je tako jadna sirota, propašćena i sad se nekako čupa iz svega toga, da pravimo što bolje filmove, tako da hvala vam i ovo ću, mislim, staviti na ideje, da se je to na hvala. Nagrada za najbolji film ove godine ode u ruke Ordinary People ili Obični ljudi Vladimira Perišića.